projekat preduzetnice doprinose razvoju ekonomske politike u novom političkom kontekstu koje organizuje Udruženje poslovnih žena Srbije sa lokalnim udruženjima preduzetnica i ženskom parlamentarnom mrežom Skupštine Srbije, na kraju kampanje i promocije projekta stigao je u Bujanovac. Lokalno udruženje poslovnih žena u Bujanovcu je formirano u saradnji sa Kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj uz inicijativu matičnog udruženja iz Beograda, ali i svesrdnu podršku lokalne samouprave. Odgovorno društvo, odgovorno lokalno samoupravo u njemu ne može funkcionisati ako se ne postavi odgovornost i pažnja rodnoj ravnopravnosti i osnaživanje onih grupa stanovništva koji su u određenom trenutku nalazi u određenoj poziciji. Upravo iz tog razloga opština Bujanovac ulaže napore kako bi u narednom periodu uspjela da unapredi stanje rodne ravnopravnosti kako bi se aktivirali svi potencijali koji imaju kako muškarci tako i žene, a u korist opšteg dobra za opšte dobrobit svih građana opštine Bujanovac. Cilj je da u budućnosti sve bitnije odluke u sva strateška dokumenta imaju rodnu perspektivu, a veoma je važno da se u definisanju lokalne politike vodi računa o potrebama svi i da se stvore jednake mogućnosti za sve. Mi smo kao opština izradili lokalni ekonomski plan za rodnu ravnopravnost opštine Bujanovac. Sve ove aktivnosti imaju za cilj povećanje broja žena koje započinju sopstveni biznis, unapređenje vidika žena koji su vlasnici preduzetnika, ohrabrivanje vlasnica preduzeća da šire biznes, stvaranje i postičanje foruma na kom preduzetnice mogu da razmenjuje ideje i stiču nove poslovne kontakte. Cilj postojanja i rada Udruženja poslovnih žena jeste da stvori ambijent u kojem će preduzetnice bolje raditi i sarađivati, rekla je Sanja Popović-Pantić, predsednica Udruženja poslovnih žena Srbije, koja je dan pre susreta u Bujanovcu prisustvovala i osnivanju lokalnog udruženja žena u Vranju. Znamo da je za mnogo žena u preduzetništvu izvoz na strana tržišta još uvek dosta daleko. Ali ono što je realno i što je ostvarivo u nekom najbližoj budućnosti, to je sigurno plasman na neka susedna tržišta u lokalu i na teritoriji Srbije, što znam da već jedan broj vas i radi i već je nekim svojim kanalima prisutan i na tržištu Beograda. Ali zašto ga ne proširiti, zašto se ne povezati sa udruženjima neposrednom okruženju, pa zatim udruženjima u Novom Pazaru, u Valjevu, u Čačku, u Subotici, Bačkom Petrovcu, Zaječaru, sve su to udruženja koja posluju kraće ili duže od ovog, duže od ovog u Bujanovcu, ali sigurno sve ove članice ovih udruženja imaju interesa da se povežu i da ta mreža profunkcioniše zarad unapređenja njihovih biznisa. Koliko je značajno proširenje saradnje govori veoma uspešni i posećeni B2B razgovori i prisustvo dve članice Udruženja poslovnih žena Srbije koje su doputovale u Bujanovac. Kad su me pozvali da krenem sa grupom udruženja u Bujanovac, baš sam se obradovala. Nije to prvi put da se odazivam i da ispratim jedan projekat našeg udruženja, ali ovo mi je bilo posebno interesantno. Jedno, što se radi o delatnosti koja je meni bliska, izumiranje naših starih zanata, kojim se ujedno i ja bavim, proizvodnja kožne galanterije. I mislila sam da ću moći nešto i da naučim, da dođem do nekih novih informacija i ujedno da budem jedna od podrške, što inače rado činim, ženama, pa čak i onim nešto starijim, znači koje već imaju iskustva, ali u ovoj teškoj situaciji teško dolaze do posla. Tako se i desilo. Upravo jako sam zadovoljna onim što sam videla. Snaga i volja žena da pokrenu nešto u ovom mrtvilu privrede nisu u velikom broju, ali ono što sam imala prilike da upoznam zaista ću poneti punog srca, jer se radi o ženama preko 40 godina koje
su veliki borci i koji imaju želju da opstanu. Učešće u projektima Udruženja poslovnih žena je za mene uvek vrlo inspirativno i interesantno, zato što je prilika da posetimo neka nova mesta, upoznamo neke nove ljude, umrežimo se i dobijemo neku informaciju više koja je bitna u našem poslovanju. Konkretno, dolazak u Bujanovac mi je bio interesantan jer znam da je ovaj kraj Srbije nekada u prošlosti bio tekstilna meka i to je za mene bio dovoljno dobar motiv jer poslujem u oblasti tekstila i naravno nisam se prevarila, ovde sam upoznala dosta žena koje i danas rade u tekstilu, šiju, vezu, vrlo su vešte u ručnim radovima i u radu rukama, tako da se nadam zaista da ćemo u budućnosti ostvariti neku saradnju i da ću neke od njih moći da angažujem za potrebe nekih svojih budućih kolekcija. Vrlo su mi interesantne dve žene koje rade u oblasti tkanja, koje su završile obuku za tkanje, nekad su radile u industriji tepiha i eto, ja tu vidim neku potencijalnu buduću saradnju. Onda žena koja se bavi belim vezom, što je recimo u kraju iz koga ja dolazim i u kome poslujem dosta retko danas, a vrlo je slatko i može da se implementira u neku zanimljivu buduću letnju kolekciju i gospođa koja izrađuje narodne nošnje i poseduje mašine za vez folklornih motiva određenih koji mogu takođe da se, koje ja negde vidim recimo kao priliku da se uključe u ono što ja radim i da se to jedno sa drugim lepo dopuni. Udruženju poslovnih žena Bujanovca je izuzetno zadovoljstvo i čast da budemo deo projekta. Partneri na projektu Preduzetnice doprinose samim tim što se na lokalu susreću naše preduzetnice sa dosta problema vezanih za funkcionisanje biznisa i za započinjanje sobstvenih biznisa. Tako da nam je zadovoljstvo učešće na jednom ovakvom projektu. S obzirom da smo mi jedno od mlađih udruženja, tačno je godinu dana kako smo osnovani kroz projekat Žene napreduju, krenule smo sa mnogim aktivnostima, međutim sada već u akcionim planovima vidimo neke smernice kojima treba da idemo, ali s druge strane i neke probleme sa kojima se konkretno naš biznis sektor susreće. Problemi su životni i realni, tiču se tržišta, tiču se naplativosti, tiču se nedostatka obrtnih sredstava i to je nešto što čini sada naš generalni problem, potraga za tržištima i razvijanje daljeg poslovanja, jer mi među našim članicama imamo preduzetnice kojima je potreban samo mali podstrek da bi krenule dalje, a imamo i preduzetnice koje traže nove plasmane i nova tržišta. Samim tim, osmišljavanje jednog ovakvog projekta gde pored predstavljanja memoranduma sa kojim smo izuzetno zadovoljni i tekstom i kako je to sve sačinjeno i kako to ide u svim gradovima Srbije, veoma je značajan događaj koji je održan, a to je business to business susret i preduzetnica Bujanovca sa preduzetnicama Vranja i Beograda. Vidim da je njihovo zadovoljstvo veliko, da su kontakti ostvareni, tako da ćemo mi krenuti sada još sa više elana u posete drugim udruženjima, u jednu razmenu iskustava iz koje će se, nadam se, i roditi nove poslovne ideje. Zaključci sa ovih sastanaka biće uključeni u deklaraciju za podršku ženskom preduzetništvu sa ciljem da se ona na kraju projekta verifikuje u parlamentu. Projekat finansira delegacija Evropske unije u Srbiji i Kancelarija za saradnju sa civilnim društvom Vlade Republike Srbije.